Vladimir Labat je jedinstveni original multimedijalni umetnik, vajar, slikar, grafičar, heraldičar, kantautor, kompozitor, pesnik i dizajner. Priznati višestruko nagrađivan za svoj rad kod nas i u svetu. Prvi u svetu kreirao je akustične skulpture Labat, nesvakidašnja vajarska dela na kojima izvodi koncerte, kreira umetničke priloge za film, pozorište, radio i televiziju. On je naš gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Dobar dan već. Dobar dan. Zasvirati na skulpturi, neko bi rekao da je nemoguće ili bi se zapitao na takvo pitanje da li je sa autorom pitanja sve u redu? Pa, znaš kako, pređemo na ti nekako, pošto si mi kolega, čuo sam da si kolega, nekako mi je bliže i takav... Ja ću vama persirati s obzirom da ne sviram. Dakle, nisam u kondiciji, ali vi meni slobodno. Okej. Dakle, uvek je čudno ljudima kad čuju koncert na skulpturama, onda mnogi koji ne znaju o čemu se rade, dolaze samo da vide šta je, kako to uopšte... kako je izvodljiva uopšte ta kombinacija. I moram da kažem da neki koji su i pre 10 i 15 godina bili na koncertu i do dan danas se sećaju i sa nekim ushićenjem pričaju o tome, tako da to daje jednu novu i drugčiju atmosferu, u stvari budi tu ekološku svest u čoveku, uspavanu ekološku svest. Da li je uspavana ili je negde potpuno sklonjena, da ne kažem zamrla? Ja bih rekao da je uspavana. Ajde da kažem bolje atrofirala. Dobro. Da. Ali danas, evo, sedim ovde pre 50 godina, znači verovatno se to starije mnogo od tebe. Da. Pre 50 godina je jedna od prvih emisija bila na tu temu, gde su moji protesti bili protiv rata, protiv ekološkog uništenja planete Zemlje i tada su se svi čudili. Prva izložba koja je bila, znači pre 50 godina, prva izložba koja je bila je posvećena vizije rata se zvala. I svi su me pitali kakav rat, pa tek smo izašli iz rata, drugog svjetskog rata. Ja sam rekao, umetnici uvek nešto unapred vide i drugčije se ponašaju prema objektivnoj stvarnosti. I sa razlogom strahuju. Koliko se sada kada pominjete, dakle, decenije od prve izložbe, koliko vam se zapravo fokus rada, interesovanja i, ako tako mogu da kažem, inspiracija zapravo razlikuju ili ne razlikuju, s obzirom da živimo u vremenu koje se mnogo promenilo? Ono što je bitno, ne razlikuje se stav umetnika prema društvu u kom živi. Društvo se u stvari uopšte ne menja. Samo menja oblike, ali način ponašanja prema umetnosti, prema umetnicima, prema stvaralaštvu, prema onima koji imaju svoje mišljenje, koji ne idu pred tuđa vrata ujutru po svoje mišljenje, taj deo priča se ne menja. Ali mi uopšte profesionalni umetnici u stvari držimo se svog. I ta tematika, taj način komunikacije sa sobom i sa okruženjem, evo 50 godina kod mene se ne menja. Ja o istoj stvari pričam, samo se menjaju oblici. Jel to znači da ste našli dobar način komunikacije svoje umetnosti ili to znači da ste prosto tvrdoglavi i da trpite zbog Ja mislim da sam bezobrazno tvrdoglav prema sebi i prema okruženju i na neki način uvek si u svakom društvu si na neki način disident, zato što ne prihvataš ono što se dešava, a s druge strane ne mešam se. Ja se nikad ne mešam ni u politiku, niti me to ne zanima. Ja imam svoj stav, imam svoj pogled na svet, na umetnost, na trenutnu... Iskazujete ga, je li tako, i kroz svoj rad. Koliko se kroz vaš rad, kroz rad jednog umetnika, posebno kada je dugotrajan, kada je višedecenijski, koliko je to efikasno sredstvo da se čuje taj stav, da se utiče na to društvo koje odbija da se menja?
Pa vrlo je efikasno s jedne strane. S druge strane je to i veliki izazov, zato što umetnici ili uopšte ako se baviš stvarno profesionalno sa takvom strukom kao što je umetnost, onda beležiš svoje vreme, svoje bitisanje u jednom vremenu i okruženju, makro, a ne mikro, znači govorim planetarno, kao što je danas planetarni dan ishrane, jel? Tako da posmatraš celinu, jer vajarski pristup je pristup posmatranju jednog problema jeste makro, a onda ideš u detalj. Znači ti skulpturu kad radiš prvo moraš da je posmatraš kao celinu, a onda detalje, pa opet celinu, detalje. Tako da u toj dinamici posmatranja u stvari bolje se sagledava ono što je suština. Ako kažemo da je neko u loncu, gleda iz nekog velikog lonca, vidi samo parče neba, ali ako gledaš van lonca, onda vidiš i lonac i nebo. Menja li se ta vizura kroz godine vašeg rada? Prošlo je, evo, ponovo više nego što ja imam, od kada se pojavio i vaš album sa muzikom koja je, jel tako, izvedena upravo na skulpturama, a odnosi se na nešto što ste nazvali duhovna ekologija. Da li ste i koliko zadovoljni time kako je to uticalo, kako ste promenili? Evo, ono što je interesantno, moram da kažem da ja sam ovu temu, prvo sam nastupao po klubovima tada i sve ove pesme koje su ovde sadržaje prvog LP albuma, svetskog, jedinstvenog u stvari u svetu. Ja sam to izvodio sa gitarom, usnom harmonikom i pevao sam o tome misleći da će ljudi da se probudi na neki način. Tadašnji trend u muzici je bio sasvim neki drugi i kad je Novi Sad rešio da izda album sa ovim tekstom, sa ovakvim tekstovima i sa ovakvom muzikom, to je bio šok za javnost, zato što tada to nije bilo ni na kraj pameti nekom da uopšte priča, misli o tome, a pogotovo da se takva muzika nekomercijalna izda. Mislim da je tu gospodin Joca Adamov i tadašnje celo društvo koje je bilo u Novom Sadu napravilo jedan, po meni, važan iskorak. Ne shvatajući možda ni suštinu toga šta rade, ali je to važan iskorak jer to danas kad saslušate, to je ista situacija kao da su pesme pisane danas, kao da je za današnje vreme, jeste. A gde možemo da vas vidimo i čujemo, odnosno vidimo i čujemo vaše skulpture danas? Pa, ja nisam interesantan nikom. Evo, vama sam interesantan, na to vam se zahvaljujem. Ovo je prva emisija ovakve vrste da me neko zove. Moram da kažem da je Radio Novi Sad... Onda očekujemo sada promotere i umetnički menadžere. Da je bilo posle koncerta nekih najava, ali suštinski da ne posmatram samo sebe. Suštinski danas ono što je interesantno i ono što će biti interesantno večito, jer dela, da li su slikarska, vajarska ili je poezija i tako dalje, ona su večito jedno obeležavanje jedne objektivne stvarnosti u kojoj živimo. I bez kulture, bez načina takvog ponašanja društva prema umetnicima i prema umetnosti, mislim da zagađujemo jednu sredinu, ali mnogo dublje nego što su svi problemi koje inače imamo, ratovi i tako dalje. I koje mi fokusiramo. Mi uništavamo na taj način suštinu jednog bitisanja. Završio bih evo upravo jednom strofom iz jedne od vaših pesama, dok očekujemo, jel tako, da se desi i taj neki nastup. Sastao se mačji savet da razmotri ljudske stvari, svet se davi u smetlištu, to mačkama ugled kvari. Na gomili ponajvećoj otpadaka i novina, prede glasno i galami stari mačak, olinjali i tako dalje i tako dalje. Rekao bih, evo, pošto ste pomenuli, tako, promenu pogleda na već utvrđene stvari. Mnogo vam hvala na vremenu koje ste izdvojili za nas i na ovim skulpturama koje su nam ukrasile emisiju. I vama hvala. Vlada Labat, dame i gospodo, u Novom danu.